Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Slušate prvi deo mog prevoda predavanja Dolores Cannon o životu posle smrti. Predavanje je iz 2008. godine, a link do originalnog videa možete da pronađete u opisu ovog videa. Ja sam hipnoterapeut i bavim se hipnozom 40 godina. Tokom tog vremena sam razvila moju tehniku hipnoze, tako da sada širom sveta učim ljude toj tehnici. Samo u posljednjih mjesec dana sam održala 4 predavanja. Predajem na koleđu u New Mexico i to je za mene velika stvar, jer je to jedini koleđ u Sjedinjenim Američkim Državama koji pruža 4-godišnje obrazovanje iz oblasti prirodne medicine i alternativne medicine. Tu su predavanja iz aromaterapije, homeopatije, akupunkture. Ljudi sa tog koleđa su želeli da ja budem deo svega toga. Izdavaće diplome onima koji budu završili sve 4 godine. Oni su jedini u toj oblasti i zato sam im rekla da su baš odvažni jer započinju nešto što je stvarno veliko. Ja u mom poslu vidim to jer sam pričala sa mnogim lekarima i isceliteljima alternativcima i imam mnoge doktore kao moje klijente koji menjaju svoj pristup jer su umorni od medicinske profesije i žele da pređu na polje prirodne medicine. Mislim da ja imam prilike da to vidim više nego većina drugih ljudi. Tako da sam rekla na ovom koleđu da mislim da će i drugi koleđi kada budu namirisali ovo poželeti da rade isto što i mi. Ovog leta ću ići ponovo u Moskvu i govorit ćemo tamo na međunarodnoj konferenciji o prirodnoj medicini zato što sam, kao što neki od vas već znaju, pronašla način da ljude brzo izlečim kroz svoj rad. I zato su me iz Moskve pitali preko telefona da osnuju školu u Moskvi gdje će se učiti o mojim metodama. To znači da bi ja trebalo da ih posećujem svake godine da bih nadgledala kako oni to rade. Radi se o skupu doktora koji žele da ujedine sve prirodne iscelitelje sveta. Prosječna osoba nije ni svesna toga koliko se ovo razvija. Mi smo još uvek u senci, ali ja mislim da se to menja i da ćemo izaći na svetlost dana kao mainstream. Udaljavamo se od lekova i hirurgije i postajemo sposobni da se izlečimo sopstvenim umom uz pomoć bilja i prirodnih načina lečenja. Tako treba da bude i tako je ranije uvek bilo. Mi se sada vraćamo tome i ja se osjećam počastvovano što sam deo svega toga. Pričat ću o mojoj knjizi o životu posle smrti. O tome sam pričala i na ašramima širom sveta. Na tim duhovnim okupljanjima su mi govorili da se moja saznanja savršeno uklapaju u njihova hinduistička učenja. Tako da sam ja povezana sa svim religijama jer sve to ima toliko mnogo smisla. U mom poslu, kada vraćate ljude u prošle živote, da biste to uradili pravilno, morate provesti osobu kroz iskustvo smrti. A mnogi učitelji hipnoze kažu da se to ne sme i da je opasno, ali ja vam kažem da nije, jer sam radila sa hiljadama i hiljadama ljudi i učinila da umru na svaki mogući način i niko nije iz toga izašao povređen. Nikome ne možete nauditi ako znate šta radite. Vraćanjem u prošle živote, odnosno regresijom, se bavim 30 godina i provodim ljude kroz iskustvo smrti jer se nekad u smrti kriju odgovori za probleme ovog aktuelnog života. Znate, recimo, fobije, alergije, možete vidjeti odakle one dolaze na osnovu toga kako je osoba umrla u prošlom životu. Također, medicinska stanja, ako nešto nije u redu sa ljudskim telom, recimo, to ima veze sa načinom na koji smo umrli prethodni put. Sve ovo je važno, dakle. Radeći ovo, uvidela sam da svi ljudi koje sam vraćala u prošle živote i provodila kroz iskustvo smrti, govore isto. To jest, svi oni opisuju to iskustvo na isti način. Ovdje se ne radi o stanju bliskom smrti,
već o onome što oni opisuju kao pravu smrt, o onome što se stvarno dešava kada umremo i pređemo na drugu stranu. Kada stignete samo blizu smrti, to je sve. I onda morate da se vratite nazad ovamo, a kada doživite pravu smrt, ljudi kažu da tada prestaju da se plaše bilo čega. Također, ljude zanima gde odlaze oni koji umru. Dakle, kada osobe prolaze kroz iskustvo smrti, prvo što kažu jeste to da osjećaju veliku hladnoću i već sljedećeg trena stoje blizu kreveta i odozgo gledaju na svoje telo. To se tako brzo dešava. Kažu da je to kao ustajanje sa jedne stolice i sedanje na drugu. Samo izađete iz tela. I tako, onda oni stoje kraj kreveta i gledaju u telo i kažu: "Au bre, nisam znao da izgledam toliko loše." I verujte, posljednje što žele jeste da se vrate u to telo. Ono je obično bolesno i umorno i nema nade za boljitak. Sljedeća stvar koja im padne na pamet je: "Hej, izašao sam, slobodan sam, mogu da idem gde hoću, mogu da radim šta hoću." Oni žele da nastave dalje, žele da idu kući, stvarno je tako. A oni ljudi koji ostaju u životu su u žalosti zbog nečije smrti i želeli bi da je pokojnik još uvek među živima, ali da li stvarno želite da se oni vrate u takvo često beznadežno telo? Bolje je shvatiti da ih treba pustiti da odu, jer kada želite da ostanu živi, vi ste sebični. Želite to samo zbog sebe, pa kažete: "Nedostaje mi on ili ona, želim da bude opet ovde sa mnom" itd. To je sebično, zaista. Jer evo o čemu se radi. Kada ulazite u ovaj život, vi sklapate ugovor, a u tom ugovoru postoji i plan za izlazak iz ovog života. Tako da je sve ovo što proživljavamo isplanirano pre nego što smo došli u ovaj život i zato je osoba na samrti spremna da ide dalje. Izvršila je svoju misiju i sve što je trebalo da uradi, uradila je. Mi to ne možemo svesno znati, ali to jeste deo plana. Osoba koja žali ne razume to da je kucnuo čas da neko njoj blizak ode nazad kući. I ta osoba također treba da nastavi da živi svoj život kao deo svog ugovora i plana. Klijenti mi uvek kažu da je sjajno što su izašli iz tela i da hoće da idu kući. I tada otkrivaju da mi nikada nismo sami. To je jedan od najvećih strahova kod ljudi. Mislimo da ćemo biti sami kada umremo. Mislimo da odlazimo u nepoznato. Ali to nije tako. Nikada niste sami. Niste nikada sami ni dok ste živi, samo što to tada ne shvatate. Kada ulazite u ovaj život, vi imate svog anđela čuvara ili svog vodiča, kako god hoćete, koji je dodeljen specijalno vama. Oni moraju biti sa vama tokom čitavog vašeg zemaljskog života, oni se brinu o vama i oni vole da vam pomažu. Ali ne mogu da se mešaju u vaš život. Mogu vam pomoći samo kada vi zatražite pomoć. I ako zatražite, oni i te kako preuzimaju brigu o vama. Nekada to može biti vaš preminuli rođak koji vam je dodeljen u ulozi anđela čuvara. Svakako imate jednog čuvara, ali ako vam se život zakomplikuje, možete ih imati i više, recimo četiri. A svaki od njih ima svoje nadležnosti. I ako vas život dovede do nagle i iznenadne promene, ponekad ovi vaši vodiči mogu da zamene svoja mesta i da u igru uđe onaj koji je tako reći stručan za oblast u koju vi upravo ulazite u ovom životu koji živite. I tako, uvek imate nekoga. E sad, kada god neko stvarno umre i napusti telo, tu je neko koga dočekuje i sprovodi dalje do odredišta.
Možda ste bili kraj nekoga ko umire u bolnici, recimo, i znate li ono kada čovek na samrti oko sebe vidi ljude koji nisu prisutni u toj sobi ili nisu odavno živi? Obično vide pokojne rođake kako stoje kraj njihove postelje. I to je stvarno tako. Doktori i medicinske sestre često govore da je to posljedica dejstva lekova ili nedostatka kiseonika i tako dalje. Ali ljudi na samrti to stvarno doživljavaju. I često. I možete primetiti da su uvek srećni. To je zato što znaju da će krenuti za osobama koje vide oko sebe. Dakle, ako pokojni rođaci nisu tu da vas dočekaju, onda su tu anđeli čuvari ili vodiči. Uvek imate nekoga ko će vas sprovesti do mesta gde treba da odete. I ne zanima me šta doktori kažu, jer govorim ono što je stvarno i imam mnogo dokaza za to. U većini iskustava bliskih smrti, osobe prolaze kroz otvor kao tunel ili izlaze iz tela i idu ka ogromnoj svetlosti i nikada ne dosegnu tu svetlost, obično se vrate u ovaj život pre nego što stignu do tog svetla, jer tamo ih dočekuje neko ko ih pita: da li si siguran da želiš da napustiš telo? Imaš izbor, ali možda bi bilo bolje da se vratiš, potreban si porodici i tako to. Dakle, postoji mogućnost da se vratite u telo, ali i da nastavite dalje ka svetlosti. Odluka je vaša. Kada ljudi odluče da se vrate u telo, tada ne mogu da dođu do pomenutog svetla. Otkrila sam šta predstavlja ta svetlost. Ta blještava svetlost je zapravo ogromni izvor energije. To možete nazvati i Bogom, ako hoćete. Dakle, kada umrete, vi prolazite kroz tu svetlost. Srebrna nit ili ti vrpca se tada prekida. A šta je srebrna nit? To je nit koja povezuje vaše telo sa vašim duhom tokom čitavog vašeg ovozemaljskog života i prekida se u trenutku smrti kada vaš duh prolazi kroz pomenuti izvor svetlosti. A taj vaš duh, to ste pravi vi. Inače, svake noći vi izlazite iz svog tela i to važi za sve ljude. Jer duh, to jest pravi vi, zamislite koliko bi bilo dosadno vašem duhu da sedi i cele noći čeka telo da se probudi. Telo je ono koje se umara, a pravi vi nikada ne. Čim telo zaspi, vi ste tamo, izvan tela, i doživljavate svakakve pustolovine. Prelazite na duhovnu stranu, pričate sa vašim vodičima i gospodarima, dobijate smernice, možete da idete bilo gde po svetu, da se viđate sa ljudima, možete odlaziti na druge planete, u druge dimenzije. Vi to radite svake noći, ali vi to ne znate zato što, pre svega, to nije ni predviđeno za nas da znamo, jer bilo bi zbunjujuće kada bismo sve znali. Jedini način da se toga setite jesu snovi u kojima letite ili u kojima ste na nekom čudnom, nepoznatom mestu. I tako, noću idemo u razne avanture, a ujutru kada je vreme za buđenje, to jest kada treba da se vratimo u telo za koje smo vezani srebrnom niti, ta nit se namotava nazad, tako reći, i tako se mi preko te niti vraćamo u telo. Nastupa buđenje i na redu je novi dan i nove obaveze. A svaki put kada neko umre, on prolazi kroz izvor svetlosti i tada se ova srebrna nit momentalno prekida od strane energije. Kada se to desi, ne možete se više vratiti u telo. To je iskra života. Kada ta iskra napusti telo, ono se odmah ugasi. Ako ste ikad videli kako neko umire, znate da je očigledno da je nešto otišlo, nestalo, i tada telo počinje da kopni. Tada ste već na drugoj strani i ne možete se ovamo vratiti. Doduše, postoje duhovi ili ljudi koji se vraćaju da bi preneli neke poruke nama koji smo na zemlji,
Ali to nikada nisu prave osobe, jer se nakon kidanja srebrne vrpce oni nikada više ne mogu vratiti u telo u kom su bili. Elem, kada stignete tamo, to jest kada pređete na drugu stranu, susrećete se sa velikom ljubavlju. Pakao ne postoji. Imala sam hiljade i hiljade slučajeva mojih klijenata. Pakla nema. Pakao je izmišljotina crkve. Nikada ga nije bilo u Bibliji. Izmišljen je. Svevišnji, svevoleći Bog nikada ne bi ljudima podario pakao. Dozvoljeno vam je da činite sve moguće greške. Dozvoljeno vam je da se vraćate i da ponavljate svoje postupke dok ne uradite ono što treba i kako treba. Niko vas ne kažnjava zbog grešaka i ne baca vas u oganj. To ne funkcioniše tako. Zapravo, vi treba da postanete svesni toga da ste pogrešili, jer ova zemlja je škola. Dolazite na zemlju da učite lekcije. Ali to je škola u kojoj nema preskakanja razreda, već morate da ponavljate razred ako niste naučili šta treba. Ne možete iz predškolskog da pređete pravo na fakultet. Morate učiti, a to nisu laki predmeti ili gradivo. Planeta Zemlja je škola u kojoj se uči o emocijama i ograničenjima. To su dva glavna predmeta izučavanja. Dakle, osjećanja i ograničenja. To se ne uči na drugim planetama. Zemlja je veoma izazovna planeta, puna iskušenja. Uvek kažem ljudima da svako ima gadna iskustva u životu. To je život. Ali šta ste naučili iz tih loših iskustava? Ako ste naučili samo jednu stvar, to je bio razlog da doživite to iskustvo. Ako niste ništa naučili, morat ćete da se vratite i da ponovite to u istim okolnostima. Sve to ima svrhu. I to je smisao. Nije lako. Život nije lak. Problem je u tome što kada se vratimo u zemaljski život kako bismo nešto ispravili ili naučili, mi se ne sećamo zašto smo se vratili. Nastavak u sljedećem videu.